что остане у економії часу. Веста и нешто. У економії. Проказ остане еден. Веста и нешто. И тај проказ се задужен за проказу и за копит. А копит иде четвора, двоје. Исто и они имаju спавање. Само што они имаju дуже. Они имаju по 8 сати. 8, 8. Ili stvari, ne znam, se mogu dalje skupu strane. I ovaj... svi su tu za sletanje, svi su tu za poletanje. Onda dvoje ovdje, znači, poletanje, sletanje, svi svo četvoro su u kokpitu, posle ovaj, se menjaju. Znači, koliko traje let, ako traje 10 sati, 5-5 i tako. Dok mi imamo manje, znači, zato što mi ranije, pošto oni imaju sletanje, sletanje, ne znam, lupom. To mi mora na broj. 45 minuta pre, čak 45 minuta pre sletanja, oni cijeli dole spremaju se i ulaze u kokpit. A mi imamo 2 sata, neka 2 i nešto, pre sletanja, svi se budni. Svi moramo da budemo budni na taj prvi servis i na posljednji servis. Jer posljednji servis je ludilo, to je skupno, ono, jedno što skupaš slušalice, jedno što radiš posljednji te servis, svi rade posljednji servis. U biznisu je haos, svi ljudi, svi hoće kafu, svi ćemo čovjek, znači to je haos. Pa da radiš one siluješ te, to su, da se oni imaju ovaj, silovima. I ovaj, znaš, ti se spremaš, preslačiš se. Ugasi ga, molim. Molim se ugasi. Da, da bude haos. Zamisli, ja teo da budem stivati. Da. Može da bude... 77. Kako ja mogu? Imamo pravo, kad sam ja na 4 sata leta bio poluprazan let,